Identify. Najlepše stvarno sa rock and rollom je ta što je on trenutno na takvom nivou da stvarno od njega ili možeš teško da živiš ili ne možeš i onda je došlo do te neke prirodne selekcije i mislim da su u njemu ostali u ovom trenutku samo ljudi koji to stvarno najiskrenije vole. Popularan i biti uspešan u Srbiji nije isto, jer danas popularan može biti svako, no uspešni su samo pojedini. To su oni umetnici koji uspevaju decenijama, uprko svemu što ih je okruživalo i što ih okružuje, da budu različiti, a opet da budu isti. Nije lako u ovakvom poremećenom kulturnom sistemu vrednovanja biti drugačiji i biti zdrav i uprko zatvorenosti medija i institucija zadržati svoj integritet. Večerašnje izdanje emisije Bunt je priča o jednom gradu. Priča o doslednosti i nepristajanju na kompromise i istrajnosti. Obojeni program. Najveći kvalitet grupe zapravo Tanje je umetnički integritet. Band koji su jako voleli ljudi koji su bili skloni umetnosti uopšte. Stvarno se ljudi tu bave onako iskreno muzikom i to se čuje, to se vidi. I vrlo je zanimljivo što tako traje dugo. Nema takvih, rijetki su takvi. Imam 21 godinu i fan sam. Ja sam prijatelj benda i Kebrin prijatelj. Obojeni program postoji i stvara više od 20 godina. I to jeste uspeh u Srbiji, s obzirom da uspevaju da opstanu u okvirima alternativne rock scene koja zvanično ne postoji. Bendova ima, ali podrške medija, izdavača, često institucija nema. Uprkos tome, obojeni program obnavlja svoju publiku i iz godine u godinu muzički izraz. Potujem već mesec, dva, put je kriva linija, putovanju se bliži kraj. Rad grupe je ujedno i prikaz novosadske scene. A koliko je jaka njihova veza sa Novim Sadom, sa jedne strane govori činjenica da su kroz obojeni program prošli brojni muzičari koji su činili ili su još uvek prisutni na novosadskoj alternativnoj rock sceni. Sa druge strane, prva slova naslova 7 studijskih albuma daju ime Novog Sada. Poslednji album, Da li je to čovek ili mašina, zatvara ovaj krug, ali i otvara novo poglavlje u radu. Frontman i osnivač obojenog programa Branislav Babić Kebra je gradio svoj izraz na panku u grupama Pankreas i Abortus. Sa svojim sestrom bubnjarkom grupe Boje čini temelje novosadske alternativne rock scene. Scena je zanimljiva zato što su svi ti ljudi od kojih su posle nastali bendovi bili u raznim
fazama druženja i slušanja muzike pre nego što su nastali bendovi. Cabrin Stan je bio na neki način jedan punkt, jedno centralno mesto gde se skupljala ta, tako da kažem, novotalasna, novosadska bratija, mislim, koja je imala neke ambicije, znači da se bavi ozbiljno ovaj rock'n'rollom muzikom. Pošto smo svi prijatelji bili i stalno je bila ta razmena muzike, pravili i zajedničke koncerte, imali smo ideju da se predstavimo kao novosadska scena. Novosadski paket aranžman, tako da kažem, je bio u stvari obojeni program Boje, Luna i grupa Grad. Novi Talas i Punk su imali tu fenomenalnu ideju da svi treba i mogu da sviraju i da sve može da bude muzika. Mislim da je to najbolji period koji Novi Sad doživeo, jer tad su se ljudi nekako borili su se za ideju, javno. Svi smo bili i u tim godinama kad je trebalo taj neki unutrašnji bunt nekako pretočiti u nešto što je dobro. Mislim da svi ljudi koji se možda bore za nešto i koji se bave stvaranjem su sve tiši i nemaju. I ove nove generacije koje dolaze nemaju što da prime novo, zdravo. Osim što smo uvek imali na svim koncertima pune sale, nismo imali tu povratnu, da kažem, medijsku pažnju koju su imali beogradski. Onda su počeli i zagrebački, pa kasnije i primitivni, novo primitivni sarajevski bendovi. Pa sad s ove tačke gledešta moglo bi se reći da je bilo fenomenalno, ali ni tada nije obojeni program nešto od strukture koja se bavi kulturom bila potpomagana, nego su isto morali da se snalaze sami, tako da je ta situacija manje više ista. Jedino što je, mislim, kulturni milje u državi bivšoj išao više na stranu takvim bendovima nego što je to u današnje dobu. Ja sam prvi put saznao za obojeni program negde u drugoj polovini 80-ih. Ja sam do tada bio već na nekim svirkama, ali prvi put sam tada osetio da je stvarno moguće slušati uživo bend koji ti nešto znači. Ja sam mislio to moguće samo u Londonu, da to kod nas nema takvih ni bendova, ni bio sam potpuno fasciniran. Njih je jako bitna ta Cabrina energija frontmena koji je u to vreme peva okrenut leđima publici. Pa je onda imao jedan period kad su svi bili obučeni u belo, da ne bude crno, potpuno sve crno. Ima sposobnost u stvari da povede ljude, onako povede bend i potpuno promeni sa jednim svojim tonom. Potpuno promeni ono suštinu pesme, mislim. Kad god je neko jako zainteresovan za svoje delo, za svoju umetnost, normalno da je težak za saradnju. Pa, verovatno sam i ja težak za saradnju. Ali činjenica da mi već 15 godina sarađujemo, tako da šljakamo nekako. Svima nama kad je trebalo nešto, on je pomogao. Tu nema Boga. On nas smatra porodicom. Više on nas nego mi njega. Ona. Sad smo konstatovali da sam opet najmlađi član u bendu, otprilike tačno 10 godina stariji od mene, tako da mnogi stvari o životu sam od njega naučio. Kao pesnik mislim da je to najjače. Spada u red ozbiljnih pesnika danas u Srbiji. Sad kad razmislim, mislim, po toliko godina, mislim, šta je ono što je bitno za obojeni program, mislim, u tom estetskom smislu, šta je to što je odredilo tu muziku, i što je obojeni program na neki način razlikovalo od, na primjer, od novosadskih bendova i od dobrog dela uopšte novotalasnih bendova u toj jugoslovenskoj pop sceni, to je ironija. Kebra ponekad govori na abstraktan način o nekim stvarima, a upravo to nerazumljivo je ono što najviše i najbolje osjećam, jer je nekako jako blisko istini.
ta repetitivnost, ponavljanje, minimalizam, šta znam, što je sve na neki način bilo jako vidovito u tom smislu da je on tačno osjećao ono što će doći, ovaj, Obojen je bio u tom smislu revolucionaran. We have another brand new video coming your way next from a group called Colored Program. They're from Novi Sad in former Yugoslavia. Nisu pristali na kompromise bilo koje vrste i nisu se povijali u onom vremenskom periodu u kojem, i mislim da su bili na neki način svima nama koji smo ih sledili, neka vrsta moralnog oslonca u tim nekim godinama 90-im, jel, kada smo svi prisustvovali toj nekoj duhovnoj bedi i mraku koji nas je okruživao. Zbog toga što su klincima pokazali da se može i treba boriti i treba reći ne, neću da idem u rat, neću da budem deo tog opšte bludila. I mislim da su zbog toga i snosili posledice u smislu nepojavljivanja opet u medijima, zapostavljanja. Spavao sam dobar dan, koji se niže dan, samo drugi neka nije, u njemu sam očajan. Truba svira, ustaje, novi dan i kvari san. Cigareta rubu voli, da u kuća primi dar. Mediji su bili potrebni za nešto drugo, za neku propagandu nečeg drugog, za propagandu tog veselja, tog prikaza kako je u stvari nama lepo, šatro, sve fino. Narod se veseli, Ruskinje i Litvanke igraju po klubovima. Mislim, desilo se nešto, totalna degradacija svakog smisla, svakog vida, estetike, svakog, mislim, formirali su se neke drugačije kulturne elite, drugačiji ljudi su došli, mislim, sve je rađeno da se upropasti sve što je normalno. Mislim, rat. Dok sam jutra ustao, čudno pismo primio, brzo sam se shvatio, tajnu sam sačuvao, usput sam se pitao, da li sam sve poneo, nisam smeo misliti, da li ću se vratiti. Nebo plavo je, ali meni drago je, srce moje crveno, samo kući voljeno. Zelena, dugo nije košena i sobarica vilama, krevet meni namešta i cici, gledaju i cici, pitaju i cici, gledaju i cici, pitaju. Prave posledice svega ovoga u čemu smo živjeli i sve to ćemo tek u narednim godinama svog života da u stvari u pravom smislu preživimo i doživimo. Bilo kom normalnom čoveku, znači koji želi da bude normalan, da ustane ujutru, da sa osmehom na licu, da se raduje novom danu ili ne znam ja čemu, dragim ljudima, dobroj knjizi, dobrom filmu, na kraju krajeva dobroj muzici. Znači, tom nekom normalnom čoveku je teško. Sasvim sigurno, jako teško. Nervira me kada moram, reforma u vašoj glavi. Ja ne mogu, ti me zoveš, meni nije ništa teško. Nervira me sad taj nerad, nasljeđa se slava kraja. Ja ne želim da me hrabriš kada ovo nije smešno. Stvorile su se neke nove generacije koje su stvorene na pogrešnom i koje će za koju godinu da isto dođu u situaciju da oni o raznim bitnim stvarima odlučuju. I onda smo tek u još većem problemu, mislim. Nervira mi ljudska grupa, stvorila se okruženje, ja ne želim to da slušam, reći koje čudne zvuče. Mislim da je velika šteta što političari, recimo, nisu nakon ovog prevrata uspeli da iskoriste tu energiju. 90-ih je bila jako bogata scena, sjeti se koliko je bilo novina koje se bavile domaćom scenom, televizijskih radiostanica, svega. Jednostavno, dok su im trebali da dižemo frku protiv Miloševića, ok, bilo svirke, bilo svega. Kad je to obavljeno, hvala momci, snađite se kako znate i umete. Ako imate
premijera koji slavi novu srpsku godinu u Beogradu, u Cecu, i time šalje jasnu poruku. Ako bi on uspostavio sistem vrednosti, da bi to bio sistem vrednosti, onda je to stvarno strašno. Recimo, Slovenci su jako znali da iskoriste Laibach kad im je trebao. Prva vlada Tony Blair, ako lepo iskoristila Britpop kao ono, novi imidž Engleske i tako. Naši političari su isto to mogli da iskoriste. Mislim, rock'n'roll on je bitan, on je taj koji mobiliše mlade ljude željnih znanja, open-minded, jel? Otvorenih pogleda na svet. Jednostavno, samo malo da su pogurali i imali bi nešto da, čime da se predstave svetu, da nismo samo divljaci. Evropska koncepcija. Kao, hoće Srbiju u Evropu, okej, okay, ali mislim, ta Evropa šljaka na tom nekom rock'n'roll nivou, mislim. Mi kulturološki u ovom trenutku, mislim, nismo kompatibilni sa evropskom zajednicom. Mislim, ne možemo, mislim, gde ćemo. Pa paradoksalno je da se tih 90-ih zapravo više sviralo. Postoje taj neki moment bunta koji je svakako gorivo za rock'n'roll. Kao ajmo svi protiv Miloševića, protiv rata i tako dalje. I bilo je puno više bendova. Ja se sećam, mi smo u toj prvoj polovini 90-ih, pa nema valjda gradića u Srbiji gde nismo svirali. Sad je to već totalno neisplativo. Koncert je toliko uzvišena i fenomenalna stvar. Nijedan koncert nije isti. Koncert, jedno je band, drugo je tehnika, treće je prostor, četvrto je publika. Mislim, sabiranje svih tih energija zatvara se i stvara se ta energija i ta magija što rock muzika u sebi ima, i to je, bez toga bend u stvari ne može da šarka. Ljudi imaju potrebu da se kreativno izražavaju. Oni koji imaju tu potrebu, njima to je jako bitno. Mislim da smo mi svi ovde takvi. Istrpiš jako mnogo stvari, ne samo interpersonalnih nesuglasica, nego i objektivnih okolnosti. Mislim, to nije lako, naporno je raditi svirke, putovanje i sve, ali naravno da te vuče, bez toga bi se, ne znam, ne mogu da zamislim da nemam taj ventil. Mladim domaćim bendovima je mnogo teže nego nama. I sad i meni, naravno, iz mog ugla bez veze sad ja pričam, ali mislim, naravno, teško je i nama, a njima je još teže. Mislim, jer ti koncerti i nama i njima su bitni, mi nekako do njih i dolazimo, a mlađi bendovi i ljudi koji tek počinju da se bave ovim poslom, oni do toga dolaze užasno teško i jako im se malo pruža mogućnosti. A to je užasno bitno. Pa imali smo sreće da zakačimo zapravo taj period, znači i kraj 80-ih, dok ja još nisam bio u bendu, pa početak 90-ih, pa cele 90-te, tako da verovatno smo u svesti ljudi već kao neka konstanta. Onako, ne moramo sad toliko baš da se dokazujemo, ne mora sad na svakom albumu da bude hit. Zna se sad novi album Obojenog programa, pa onda ljudi to slušaju, pa zanima ih tako. To je ugodna pozicija, moram da priznam. Mislim, ja kad vidim koje teškoće imaju mladi bendovi, to baš ne bih bio u njihovoj koži.
Rock muzika ima smisla jedino ako ima smisla formirati nove bendove i stvarati da klinci odrastaju i slušaju tu vrstu muzike. Mediji. Njima je rock, ono, mislim, strana stvar. Mislim, država definitivno radi pun gas na tome. Mislim, za vreme Slobodana Milošića imao si bar 5 časopisa koji se bavili tom tematikom. Minimum 10 top lista si imao. Mislim, imali smo jednu televiziju i 10 top lista. Sad imamo 15 televizija, nema ni jedan pravi top lista. Nema ni jedan časopis ozbiljan koji se bavi time. Nema radijskih emisija, mislim, novi bendovi, mladi uopšte nemaju načina da izađe ono iz podruma. I ljudi koji drže medije, mislim, moraju da shvate i moraju da preuzmu, mislim, krivicu za trenutnu situaciju. Mislim, to je činjenica. Danas je sreda, hoter na moru, kocke betona. Rock and roll sam po sebi, on i treba da je na nekoj margini, mislim, kako ja vidim rock and roll. On nikad ne treba da je, ne znam, nešto previše u službi svega. Ja polazeći od, recimo, svog benda, ja ne tražim da moj bend podržava država, nego samo tražim od države da ne remeti rad mog benda. Politika je servis građana, mislim, oni moraju da servisiraju, oni moraju svima nama da omoguće da mi normalno i dobro živimo, mislim. Oni moraju da se bave nama, ne mi njima, mislim, ovde je sve naopako i to je taj problem. Mi ćemo se ovim baviti dokle god imamo snage, ne bavimo se mi ovim da bi menjali državu, ni da bi, ne znam, gurali neku političku ideju. Bavimo se zato što imamo potrebu da se time bavimo i prosto dokle god bude imali snage, dokle god bude bar isplativo, baš da ne plaćamo iz svog džepa, dotle ćemo svirati. Mislim, baš me briga šta političari misle, šta komšije misle, kako oni na to gledaju, to je njihov problem stvarno. Nekako, ja imam taj osjećaj da sistem ima užasnu frku od bilo čega što je normalno. Iz jednostavnog razloga, zato što oni nas jednostavno ne razumeju, a samim tim, kad te ne razumeju, oni shvataju i vide u nama protivnike. Znaš, to je taj problem generalno, mislim, neobrazovanja sveopšteg, gde kad ti nešto nije jasno, ti to mrziš. Jer mrziš zato što ti nije jasno, zato što, a nećeš da priznaš da si neinformisan, da si, da ne kažem, glup. Mislim, to je taj problem. I sad, znaš, oni jednostavno to ne kapiraju. I kad ne kapiraju, onda žele da te suzbiju. Ja mislim da se ovde niko ni sa čim, u stvari, ozbiljno ne bavi. I svi su, mislim, problem ove države je što ovde žive poluproizvodi i svi o čemu god da razmišljaju na polovičan način, mislim, onako, veliki problem, ali ja sam optimist. U posljednjih 10 do 15 godina mnogo ljudi je došlo silom prilika u ovaj grad da žive ovde
mislim da se ni oni više ne osjećaju kao stranci. Mislim da je Novi Sad otvoren za sve i super je grad i dobra je atmosfera. Mislim, s vremena na vreme se to naravno dovede u pitanje. Ima raznih budala koje se trude da ispolje svoje egotripove, ali nekako to je njihov problem i ne treba da se bavimo drugim ljudima. Svako treba da se bavi sobom i da radi na sebi i što više, ako može da drugim ljudima pomaže, bit će mnogo korisniji. Dunav je ono izvor svih mogućih energije, svih građana koji žive ovde konkretno u Novom Sadu, ali verovatno i duž celog toka reke. Jako je pozitivna reka, a na kraju krajeva mi već na Petrovaradinskoj tvrđavi vežbamo 2-3 godine od kad nas je prošla demokratska vlast isterala iz kulturnog centra i izašli smo malo izvan grada. Na kraju kraja ovde se dešava ovaj fenomenalni festival Exit, tako da nam je to onako isto leti kad imamo probe, onda slušamo tonske probe na main stage-u i to je isto super. Kao band smo se, eto, za sve ove godine malo modifikovali, ubacili neku elektroniku. Mislim, jako je bitno za band da on živi i radi sa vremenom u kome stvara, da ne ignoriše te promene koje su u svetu prisutne. Mi sve to sluškujemo, pratimo, super. Mislim, nema šta, mora se tako raditi, mislim, biti u vremenu. Predložio sam Kebri da pokušamo nešto, da napravimo neki novi zvuk, znači da izađemo iz tog kao bubanj, bas, gitara, da malo unesemo nekog novog koji je tada već bio u uzmaku, taj neki tehno zvuk i tako dalje. On je prihvatio, ona došla sam prvenstveno kao tonac, međutim, toliko se uneo od toga u benda, je tehnički poslovno izvedljivo da ne budem na bini. I onda sam, evo me. Znači, ja sam tonac u stvari ljudi. Kao što vidiš, evo jedan od najzbiljih bendova u zemlji, mislim, polete da im sviramo ovde. To nije tako loše. Pa nije, ali s obzirom da ono kaplje mi na glavu vlada, to se nema grejanja, treba da će ovde zimi, znaš. Mislim da rock and roll nije stvar, nije stvar koja može da se stavi u neku društvenu ulogu i tako dalje. To je jedna neograničena sloboda. I to čim počne neko da priča o tome kako rock'n'roll ima ulogu u društvu, to znači da se iza ćoška krije određeni problem. Ja tu stalno govorim, mislim da je posljednja postava triumf svih prethodnih postava i da je meni uvijek posljednja najdraža, naravno. Ali u ovom trenutku je dosta interesantna uopšte postava, zato što to su ljudi koji su i pre izvesnog vremena bili u postavi pa su se vratili, znači ritm sekcija. Ono više smo kao stvarno kao neka familija koja može u svakom trenutku da se posvađa i da posle svega toga ipak ostane fokusirano pre svega na ovo čime se mi bavimo ovde. Mislim da je to suština. Nažalost, živiš u jednoj zemlji koja je takva da jednostavno sada nisi većinsko stanovništvo u tom kulturološkom smislu i
živimo i radimo u teškim uslovima, ali to ne znači da ćemo prestati. Ta energija je, mislim, od početka prisutna. Mislim, mi jednostavno živimo i iz toga živimo i radimo. A volimo to što radimo i mislim da je to u stvari naš stav.